vas u Budimlija vlog broj 2. Inače, sada ako ne znate, a verovatno ne znate jer vam nisam pokazao juče u videu, znači uglavnom kupao sam se i svašta. Bilo je jako zanimljivo, ima i neke nove drugare tu, tako da ništa, mi smo dobili hotelsku sobu, onda kasnije ćemo ići još sad za jedno 10 minuta naših, ne vam u videu, ćemo ići opet na bazen, tako da i to ću vam snimiti i pokazat ću vam kakav je bazen, zapravo dosta velik, u bazenu unutra ima džakuzi, tako da sad ću vam pokažem našu sobu prvo. Znači ovdje kad uđete, desno ima WC, sviđa da popravim svetlo sva. Znači ima WC, imamo tuš kabinu, ima labo, ima ovaj, nekako se zove WC šolja. CV šolja. Ima ovdje jedan krevet, drugi krevet, treći i četvrti krevet. Gdje su ova dva su spojena. Na ovom i na ovom mi držimo stvari, zašto nam je drugo, pošto nas samo dvoje, inače kupio sam ovo, neću da sponzorišem. Tako da, uglavnom, imamo krevete. I da, imamo i terasu sa lepim pogledom. Tu su nama komšije. Sad ću da vam pokažem. Znači tu i dole, juče sam završio video. Tu dole. Tu negde. Sam juče završio video. Neki čovjek dole. Znači tu sam završio juče video. Tamo je bazen. Tamo gdje vidite ovu i ovu kućicu. Tu negdje je bazen između njih. Samo se ne vidi. Tamo ima teren futbalski. Tamo iza gdje je ova trava. Ima isto futbalski teren. Onda. Inače ovdje dole da parking. Ovdje ova kapija za ulazak. Tako da da. Ja sam onda u majici i dole sam u kupaćem. Imamo i malo neki TV, znam 30 kvadrata, nije kubić, inč. Ne znam ni koliko ima. Dobro, nije bitno. Uglavnom sad ćemo da idemo na bazen pa ćemo mi to pokazati. Biće, nadam se, jako zanimljivo. Tu ćemo da kupamo se, skakat ćemo, inače sinoć, kada sam se kupao u tom unutak, kao u džakuziju, voda je bila vruća, znači kada ste uzeli i okrenuli na vruće, onako vodu, znači, ne pitajte me ništa, ono, pored isto malo hladnije, pošto ona unutra je mala površina i brzo se zagreje, mislim, to ste vjerovatno već znali, tako ne ništa, javim se kad budemo sišli dole. Ljudi, evo nas, izašli smo napolje ispred hotela, sad krećemo ka bazenu, to vam još nisam pokazao, ali lepo, sad ću. Ovdje je mnogo jako sunce, moram ovako da stavim iza, e sad nećete me vidjeti, sad baš nećete vidjeti najbolje. E sad me vidite. Znači idemo do bazena, sad ću da ga snimim, samo što me skosim. Tako da, evo nas, stigli smo. Ovdje nisu ove stepenice. Pa nisu ove stepenice. I ono ga bazi. Ova mena ga bazi. Znači to je bazen, tu ću sad ja da idem da se kupam. Vidi, evo izašao sam iz bazena, sad sam se kupao. Znači možda sam mokar. Sad ću kupar. Dobro, nije nebitno, ne znam da li se vidi, ali uglavnom vidim se po faci da sam mokar. Znači sad sam izašla iz bazena pa ću posle opet ići, verovatno ću možda i to snimati. S moja mama će da snima, pošto telefon nije vodotporan. Tako da ništa, eto, izašla sam iz bazena. I šta da vam kažem, vidimo se kasnije, verovatno kad budemo u bazenu, a možda i kad izađemo opet iz bazena, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, vidimo se. Ne znam da li se vidimo, lepo sunce mi bio u oči, znači kupao sam se još malo i završio sam sad za kupanjem, još malo će večera. Ne znam, vidjet ću da li će vam to snimiti, ne znam da li se vidim, vidim se, dobro. Ne znam da li će vam to snimiti, verovatno hoću jer ne znam zašto je bilo, nisam mrzela me, zašto je moja mama bila u vodi, tako da, ništa, onda se vidimo malo kasnije kad budemo večer, ali, tako da, da.
Inače, oni tamo neko takmičenje su napravili, nemam pojma šta je, tako da uglavnom nešto još malo idem da večera, sad ću dignu neku igricu, ne znam, PUBG ili tako nešto, ako želite da streamam PUBG, obavezno napišite u komentarima, tako da se vidimo kad budem otišao na večer. Ćao! Vratio sam se za bazena, sad ćemo da idemo, to je sad ću, da, pa sad ćemo da idemo da jedemo, inače zašto mi je još uvijek mokra kosa, inače, tuširao sam se zbog hlora, valjda, ne znam, verovatno znate, nije ni bitno. Sad ću da idem dole da jedem, a da malo mi je prazna baterija, sad ću da vidim. Ajde, ajde. Ha, evo ga. Da, 23% mi je telefon, ali snimat ću dok budem mogu, eto, dok mi se ne isprazni, tako da... ništa, sad ćemo da idemo da jedemo. Inače, trenutno se moja mama tušira, tako da kad ona izađe, idemo da jedemo. Inače, da, što sam htio još da kažem, pokazat ću vam, za večeru će biti švedski sto. To jest, svaki doručak i svaku večer je švedski sto, a za ručak možda birate između dva jela. Tako da, pokazat ću vam sada još malo za nekog mojih 15 minuta, vaših sekund. Tako da, pokazat ću vam švedski sto i pokazat ću vam moj tanjer da vidite šta sam sve uzela. Vidimo se na večeri. Silazimo niz stepenice. I sad ćete uskoro da vidite hranu i ljude. Puno ljudi. Jap. Puno ljudi. Evo moja mama dolazi. Mama, vidjeti se patike. Lepe patike. Nisu fuške. Švedski sto. Ček. Ovo. Ovdje. I ovo. Pomfri. I uglavnom ovo ovdje. I to vam je švedski sto. I ljudi, samo da vam kažem, ovo je moj tanjir sa švedskog stola. Znači, uzeli smo danas sa švedskog stola svašta. Uglavnom, evo ga moj tanjir. Uzeo sam jako puno stvari. A poslije ćemo, inače samo da vam kažem, ići tamo, ima jedan, mama je kafić, rekao. Ima jedan tamo kafić i tu će bude maske, malo pošto ja ne učestvujem, nisam ni znala da to ima. Mi ćemo tamo da sedimo, ja ću to da vam snimam, tako da se vidimo malo kasnije na maskembalu. Došli smo napolje, nije bilo Jarića i konja tamo gore, gdje smo bili tamo gore, negdje na brdu. Ovo je mama. Nego... došli smo do njega. Ćao! Ma! Ljuska! Sad ću mu dan. Sad ću provjeti što ću dorediti. Eno ide tamo. Samo da nađem. Jer tu! Znači on jede. A šta vi uradite? Nek šta. Znam! Inače, to je srndač. Kao što? Je lepo. Već još? Ti gledajte. Nešto sad idemo na jednu žurku, sad to vidite. Za koji mi je to. Gledajte samo kako je prelepo ovdje. Dobro, ovo dole. Ovo dole kuće baš nisu prelepe. Šuma je odlična. Mama vidjela se, nema veze. Znači, stvarno prelepa šuma. Sad idemo na onaj, na onu žurku. Ovdje je i kave sa golubom. Ali, juče, vidite ova vrata tu. Juče su ona bila otvorena, ovo gdje pokazujem, juče je bila otvorena, bukvalno mogu da izleti. Eto ga, tu je golub. Čujete muziku, verovatno tamo. Tako da, to je ta žurka, a mi smo svi bliži i bliži njoj. Smo stigli, to je taj bar, evo ga. Ali žurka počinje tek u 8, a sad je 7:20, tako da... imam još 40 minuta do tada, tako da mama i ja ćemo malo da šetamo, pa ću snimiti tek kad budemo došli na žurku. Evo ga, počelo je, znači sad je malo provjereno 10, ne,
8:15, znači tu su se okupili njih, doći pa 50, korona. Maskim balo dobro korona, uglavnom ima super kostime, ima nekih loših. Uglavnom ima dobro kostime, ima dve trudnice, navodno, zapravo su dečaci, ono moje godište, možda i mlađe od mene, ima tamo Iron Man, Spider-Man, svašta. Ima i jež, znači ima svašta, bukvalno. Udri me vilo. Eno je trudnica. Ne znam da se vidiš, ono belo što ima na glavi, ono belo, to je trudnica, neka navodna trudnica. Ne znam da li me čujete. Ali uglavnom, eto, to je to. Od ovog maskimbala samo se htjela da vam pokažem. Hello, loznica. Znači, eto, to su kostimi. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, pa se vidimo sutra u sljedećem videu. Ćao! Ljudi, evo nas u Budimlija vlog broj 2. Inače, sada ako ne znate, a verovatno ne znate jer vam nisam pokazao juče u videu, znači uglavnom kupao sam se i svašta. Bilo je jako zanimljivo, imamo i neke nove drugare tu, tako da ništa, mi smo dobili hotelsku sobu, onda kasnije ćemo ići još sad za jedno 10 minuta naših, ne vam u videu, ćemo ići opet na bazen, tako da i to ću vam snimiti i pokazat ću vam kakav je bazen, zapravo dosta velik, u bazenu unutra ima džakuzi, tako da sad ću vam pokažem našu sobu prvo. Znači ovdje kad uđete, znači imamo WC, imamo tuš kabinu, ima... Ovo ima ovaj, neko se zove vetišvanja. Ovdje je jedan krevet, drugi krevet, treći i četvrti krevet. Znači ova dva su spojena. Ovo je inače kupio sam. Da, uglavnom imamo krevete. I da, imamo i terasu sa lepim pogledom. Tu su nama komšije. Sad ću da vam pokažem. Znači tu i dole, juče sam završio video. Tu dole. Tu negdje. Sam juče završio... Neki čovjek dole. Znači to sam završio juče video. Tamo je bazen. Tamo gdje vidite ovu i ovu kućicu. Tu negdje je bazen između njih. Samo se ne vidi. Tamo ima teren futbalski. Tamo iza gdje je ova trava. Ima isto futbalski teren. Onda... Inače ovdje dole da je parking. Ovdje ova kap je za ulazak. Tako da da. Ja sam onda u majici i dole sam u kupaćem. Imamo i malo neki TV, znam 300 drago, nikako već inč. Ne znam ni koliko ima. Znači nije nebitno. Uglavnom sad ćemo da idemo na bazen pa ćemo mi to pokazati. Biće, nadam se, jako zanimljivo. Tu ćemo da kupamo se, skakat ćemo. Inače sinoć kada sam se kupao u tom unutak kao džakuziju, voda je bila vruća, znači kada ste uzeli i okrenuli na vruće, onako vodu. Znači, ne pitajte me ništa, ono, pored isto malo hladnije, pošto ona unutra je mala površina i brzo se zagreje. Mislim, to ste vjerovatno već znali. Tako ne ništa, javim se kad budemo sišli dole. Ljudi, evo nas, izašli smo napolje ispred hotela, sad krećemo ka bazenu. To vam još nisam pokazao. Ali pa sad ću. Ovdje je mnogo jako sunce, moram ovako da stajem iza. E sad nećete me vidjeti. Sad baš nećete vidjeti najbolje. E sad me vidjeti. Znači idemo do bazena, sad ću ga snimim. Sada ću da me skosim. Tako da, evo nas. Nastigli smo. Ovdje nisu ove stepenice. Pa nisu ove stepenice. I ono ga bazi. Ovo je mene ga bazen. Znači to je bazen i tu ću sad ja da idem da se kupam. Vidi, evo izašla sam iz bazena, sad sam se kupao, znači možete vidjeti da sam mokar. Sad ću kupati. Dobro, nije nebitno, ne znam da li se vidi, ali uglavnom vidim se po faci da sam mokar. Znači sad sam izašla iz bazena pa ću posle opet ići, vjerovatno ću možda i to snimati. Moja mama će da snima pošto telefon nije vodotvoran.
Dakle, ništa, tu izašla sam iz bazena. I šta da vam kažem, vidimo se kasnije. Verovatno kad budemo u bazenu, a možda i kad izađemo opet iz bazena, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, vidimo se. Ne znam da li se vidimo, lepo sunce mi bio u oči, znači kupao sam se još malo i završio sam sad za kupanjem, još malo će večera. Ne znam, vidjet ću da li će vam to snimiti, ne znam da se vidim, vidim se, dobro. Ne znam da li će vam to snimiti, verovatno hoću jer ne znam zašto je bilo, nije zamrzalo me. Zašto je moja mama bila u vodi, tako da ništa, onda se vidimo malo kasnije kad, ja budem kad budemo večer, ali tako da, da. Inače, oni tamo neko takmičenje su napravili, nemam pojma šta je, tako da uglavnom nešto još malo idem da večer, a sad ću dignu neku igricu, ne znam, PUBG ili tako nešto. Ako želite da streamam PUBG, obavezno napišite u komentarima. Tako da se vidimo kad budem otišao na večer. Ćao! Vratio sam se za bazena, sad ćemo da idemo, to jest sad ću da, pa sad ćemo da idemo da jedemo, inače sve što mi je još uvijek mokra kosa. Inače, tuširao sam se zbog hlora, valjda, ne znam, verovatno znate, nije ni bitno. Sad ću da idem dole da jedem, a da malo mi je prazna baterija, sad ću da vidim. Ajde, ajde. Ha, evo ga. Da, 23% mi je telefon, ali snimat ću dok budem mogu, eto, dok mi se ne isprazni, tako da... ništa, sad ćemo da idemo da jedemo. Inače, trenutno se moja mama dušira, tako da kad ona izađe, idemo da jedemo. Inače, da, što sam htio još da kažem, pokazat ću vam, za večeru će biti švedski sto. To jest, svaki doručak i svaku večeru je švedski sto, a za ručak možda birate između dva jela. Tako da, pokazat ću vam sada još malo za nas mojih 15 minuta, vaših sekund. Tako da, pokazat ću vam švedski sto i pokazat ću vam moj tanjer da vidite šta sam sve uzela. Vidimo se na večeri. Silazimo ni stepenice. I sad ćete uskoro da vidite hranu i ljude. Puno ljudi. Jap. Puno ljudi. Evo moja mama dolazi. Mama, vidjeti se patike. Lepe patike. Nisu fuške. Evo, švedski sto. Ček. Ovo. Ovdje. Evo. Pomfri. Uglavnom ovdje ovdje. I to vam je švedski sto. I ljudi, samo da vam kažem, ovo je moj tanjir sa švedskog stola. Znači uzeli smo danas sa švedskog stola svašta. Uglavnom, evo ga moj tanjir. Uzeo sam jako puno stvari. A poslije ćemo, inače samo da vam kažem, ići tamo, ima jedan, mama je kafić rekao, ima jedan tamo kafić i tu će bude maske, malo pošto ja ne učestvujem, nisam ni znala da to ima. Mi ćemo tamo da sedimo, još to da vam snimam, tako da se vidimo malo kasnije na maskembalu. Došli smo napolje, nije bilo Jarića i konja tamo gore, gdje smo bili tamo gore, negdje na brdu. Ovo je moja mama. Nego... došli smo do njega. Ćao! Ma! Ljuska! Sad ću mu dan... sad ću provjeti što ću doraditi. Eno ide tamo. Samo da nađem. Ja tu! Znači on jede. A šta vi uradite? Nek šta? Znam! Inače, to je srndač. Kao što? Je li lepo? Već još? Ti gledajte. Nešto sad idemo na jednu žurku, sad to vidite. Za koji mi je to. Gledajte samo kako je prelepo ovdje. Dobro, ovo kuće dole. Ovo dole kuće baš nisu prelepa. Šuma je odlična. Mama, vidjela si se, nema veze. Znači, stvarno prelepa šuma. Sad idemo na onu žurku.
Ovdje je i kave sa golubom. Juče, vidite ova vrata tu. Juče su ona bila otvorena, ovo gdje pokazujem. Juče je bila otvorena, bukvalno mogu da izleti. Eto, gledam, tu je golub. Čujete muziku, verovatno, tamo. Tako da, to je ta žurka, a mi smo sve bliži i bliži njoj. Smo stigli, to je taj bar, evo ga. Ali žurka počinje tek u 8, a sad je 7:20, tako da imamo još 40 minuta do tada, tako da će mama i ja ćemo malo da šetamo, pa ću snimiti tek kad budemo došli na žurku. Evo ga, počelo je, znači sad je malo provreno 8:15, znači tu su se okupili njih, znači pa 50, korona. Maske im bilo dobro korona, uglavnom ima super kostime, ima nekih loših. Uglavnom ima dobro kostime, ima dve trudnice, navodno, zapravo dečaci, ono moje godište, možda i mlađe od mene, ima tamo Iron Man, Spider-Man, svašta. Ima i jež, znači ima svašta, bukvalno. Udri me vila. Eno je trudnica. Ne znam da se vidiš, ono belo što ima na glavi, ono belo, to je trudnica, neka navodna trudnica. Ne znam da li me čujete. Ali uglavnom, eto, to je to. Od ovog maskembala, samo sam htjela da vam pokažem. Hello, loznica. Znači, eto, to su kostimi. Tako da, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidao. Ako jeste, ostavite like. Pa se vidimo sutra u sljedećem videu. Ćao!